U cilju smanjenja dugoročne nezaposlenosti i povećanja procenta zapošljavanja mladih nezaposlenih lica sa teritorije Srednjeg Banata pod nazivom Istraži svoj biznis, započinje novi projekat koji se realizuje uz finansijsku podršku Švajcarske agencije za razvoj. Podrška projekta stiže i od grada Zrenjanina. Vlada Republike Srbije ovu 2016. godinu proglasila je godinom preduzetništva. Razne aktivnosti će se voditi u toku same godine da se to sve ispromoviše. Znate kako, nama je sjajna vest da neko dođe investira, zaposli 50, 100, 200 ili 1000 ljudi, ali mislim da ništa manje nije dobra vest da se neki naši mladi, sugrađani mladi Zrenjaninci obuče i sami krenu u svoj biznis i mi ćemo im u tome pomoći. Ovaj projekat je jedan od načina, imat ćemo još nekoliko projekata u toku same godine gde će lokalna samouprava i ova moja administracija dati punu podršku mladim preduzetnicima. Predviđeno je da 30 mladih nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje pohađa obuku iz oblasti preduzetništva, koje će im omogućiti da istraže svoj biznis i steknu nova znanja za aktiviranje poslovanja. Ja sam konkurisao za proizvodnju, želim da se bavim proizvodnjom kartonske ambalaže, pošto je na našem tržištu i u svetu je ambalaža aktuelna i za sve proizvode je potrebna ambalaža, pa sam ja smislio da proizvodim tu ambalažu. Ja sam se prijavila za ovaj projekat pre svega zato što nam pruža podršku u tome kako da istražimo svoj biznis, u smislu pre svega mene interesuje održivost moje ideje, znači da li je to nešto što će biti potrebno na teritoriji grada Zrenjanina i uopšte Banata. Moja ideja je da razvijem catering servis, celokupni, znači ne samo proizvodnja hrane, finger fooda, odnosno malih slanih slatkih zalogaja, nego i celokupne usluge koja pruža podršku prilikom organizovanja zabave. Mislim da je to veoma važna stvar da ljudi rade posao koji vole, pogotovo ljudi koji imaju i inata i želje da se sami oprobaju u svom nekom ličnom biznisu i mislim da to treba podržati. Kao rezultat obuke, učesnici će imati kompletno pripremljene poslovne planove, a za tri najbolje poslovne ideje obezbeđena je finansijska podrška u pojedinačnom iznosu od 2000 švajcarskih franaka. Projekat je finansijski podržan od strane Švajcarske agencije za međunarodnu saradnju. Tiče se edukacija za nezaposlena lica. Uloga regionalnog centra Banat jeste da pruži podršku u realizaciji, zapravo da svoje višegodišnje iskustvo u radu sa privrednicima i nezaposlenima pokuša da prenese na tih 30 mladih koji će proći obuke i koji će učestvovati u ovom projektu. Celokupan projekat odobren je u okviru javnog konkursa pod nazivom Podrška inovativnim pristupima za povećanje zapošljavanja mladih. Realizacija projekta traje 6 meseci.